sanıyorsun. September, kaži mi samo. O, ne, ne mogu, neću u školu. Neću. Pa moraš, tvoj razred te čeka. Koji moj razred? Tvoj razred. Pa ja nemam razred. Imaš, ti si učiteljica. Ne, nisam. Jesam, nisam. Jesi. Ja i mislim da imam temperaturu. Aj, molim te, Klea, donesi mi malo da izmerim temperaturu. Ne zezam se, molim te, donesi mi čašu vode i kafetin i brufen i paracetamol ili nešto donesi mi. Molim te, imam temperaturu i sva gorim, sva se zovem. Zovi direktora. Direktora da zovem? Da. Zovi ti direktora i kaži mu, molim te, slaži nešto umjesto mene da neću moći danas da dođem na posao. Ne, Klea, molim te. Moraš da dođeš na posao, razred te čeka. Dogovorila si se u petak sa njima da ćemo se vidjeti. E, setila sam se zašto ne mogu u školu da idem. Ne, izgubila sam naočare. Pa, a šta je ovo tu kao neko brdašce? Evo, to su ti... Baš ti hvala, Klea, što si mi našla naočare. Vidi, ja ne mogu da idem. Kaži direktoru da ću ja da skočim. Ja ću da skočim sa prve stepenice ako odem u školu. Sa prve stepenice? Da, skočit ću sa prve stepenice da mi se izvrne noga i da ne moram da idem u školu. Neću u školu! Moraš! Klea, kaži mi da imam bar 10 minuta da se smirim. Imaš i više, 15. Ja, divno. Evo, sad ću da dođem k sebi, pa ću idem da se istuširam, pa ću valjda doći k sebi. Prvi september, da, i doručak ako može. Evo ti.